Demo Fest je u saradnji sa firmom Metalac donirao jednu veoma, veoma kvalitetno posuđe nama i našoj školi, tako da mislim da će sada biti mnogo lakši uslovi za rad kako sa učenicima, tako i nama profesorima. Znači da učimo neka nova jela, ali da pripremamo u pravom posuđu. Kako su demo bendovi zadovoljni vašom kuhinjom? Evo, juče i danas pripremamo im jela, naravno učenici su tu koji su ono glavni da sve to pripreme, ali sudeći po reakcijama, dobro, barem sinoć po svirci, ono je kako je bilo, vidim da su bili zadovoljni, dobro sviraju, znači da su dobro siti. Želim da ih pozovem, naravno, i sve druge naše sugrađane da dođu, da nas pridruže, da zajedno uživamo na Demo Festu, da slušamo kvalitetnu muziku, a ukoliko žele dobru klopu, neka dođu u ugostiteljsku školu.